Aleksandre, reci mi, kada si otkrio da imaš problem sa bubrezima? Pa, otkrio sam 2016. godine. Otkrio sam na sistematskom pregledu za fudbalsku sudiju, pošto sam otišao tamo da radim lekarski pregled i tamo mi je bio ustanovljen visok pritisak i poslali su mi klinički centar da proverim zašto mi je povišen pritisak i tamo su na kraju ustanovili da je to zbog ove loše kvalitete, što je bubreg počeo slabije da radi. Reci mi, Aleksandre, kako je bolest uticala na tvoju sportsku karijeru? Pa znate kako, što se tiče toga, baš je uticalo. Uticalo zato što sam ja od šeste godine u sportu. Trenuo sam fudbal, ali pored fudbala, naravno, ja volim i vožnju bicikle, volim da odem na 25. maj, da istrčim, išao sam i u teretanu, sada više nisam u mogućnosti da odem, jer ceo život sam u tom sportu i to mi je život, to mi je, mislim, nešto što mi je, pored svih lepih stvari koje se dešavaju u životu, dešavali, to mi je, ono, isto mi je velika sreća bila. Kad odem, vozim biciklu, trčim i sve to. Tako da što se tiče te strane mi je baš uticalo, jer ja sam teo da odem iza fudbalsku sudiju, pošto sam prestao da se bavim fudbalom aktivno, hteo sam da budem fudbalski sudija. I čak sam teo i da budem fudbalski sudija, posle toga sam teo da završim za fudbalskog trenera, tačnije dobijem licencu da treniram decu. I sve to, ja kažem, omelo, eto, ta dijaliza, i tako da na mene je mnogo to uticalo baš. I zbog toga sam, eto, baš nesrećan. I to onako... Kakav je osjećaj kada vidiš tvoje bivše kolege koji sude tako na nekim fudbalskim utakmicama, a ti nisi u mogućnosti da... Pa znate kako, za sudiju to na kraju nisam, više imam prijatelja koji su u tom fudbalu. I ja kažem, kad imaju ti neki turniri u fudbalu, koje sam, ja kažem opet, koje su mene ispunjavale i koji su mi činili srećnim, ja više ne mogu da igram te turnire, baš zbog toga, mislim, zato što imam fistulu ovu, koja mora da se čuva. Kroz tu fistulu se dijaliziram. I nisam u mogućnosti da se bavim ni jednim sportom. I naravno, kad vidim moje drugare i čujem koji idu na turnire ili da igraju fudbal, termine i ostalo, iskreno kažem, prođe mi jeza neka ovde i mnogo sam nesrećan zbog toga. Baš. Tako da, što se tiče toga, nadam se da ću moći opet, barem eto, ako da Bog, da se transplantiram, neću moći da se bavim opet fudbalom, ali ću moći da se vratim vožnju bicikle, plivanje, trčanje, i postoje tu još neki sportovi koji meni isto čini srećnim, ali evo, trenutno sada ne mogu ni time. Ti opet moraš da organizuješ i u Srbiji negde da odeš, moraš, eto, odeš u Vrničku Banju i hoćeš da budeš 5 dana tamo, opet i tamo moraš da organizuješ isto da ti dodariš tamo dijalizu, zato što tvoje telo tokom iskrene koje unosiš, ubacuješ otrove, naravno, i onda moraš da se očistiš od toga svega. Kalijum se povećava, stvara se voda u organizmu i moraš da izbaciš i na dijalizi, pošto se na dijalizi izbacuje tečnost, višak tečnosti. I mislim, kalijum je tu najveći problem, zato što on ide na srce i onda dolazi do gušenja i možda napravi velike komplikacije, pored svega toga. Naravno i ureja, sve tu koja isto može da napravi problem ako je povišena. Tako da, kažem, nemaš, život uopšte nije kvalitetan i posle dijalize... Koliko dugo ljudi u proseku žive sa dijalizom? Da li znaš? Pa znate kako, u proseku je oko 20 godina. Oko 20 godina. Sad ima, što se tiče te dijalize, ima dosta toga. Neko, na primjer, nije ni u mogućnosti da je na tu dijalizu, zato što ima lošije vene i onda ne može da se dijalizira. Nastaju, mogu dosta komplikacija da nastane, ali u proseku, kažu, 20 godina. Mislim, ja sam upoznao ljude koji su išli 25, a čuo sam i za ljude koji su išli po 10-15 godina
I ove, naravno, to je bio neki maksimum. Ja, na primjer, evo, kroz godinu dana dijalizi, sad ove, mislim, osjećam se ok, trenutno idem dva puta, ali na primjer ako bi se rezultati pogoršali, morao bi da krenem i mislim da idem nedeljno tri puta. Sad idem utorkom i subotom. I ovaj, tako da, kažem, nije lak, život na dijalizi je, nije lak i mnogo je teško i prvo trebaš psihički da se navikneš na takav život, pa tek onda ide ostalo, ta dijaliza i ove, sve što spada u to. Ti si posle dijalize, kad odem na dijalizu i kad završim sa dijalizom, mislim, meni je taj dan maltene propao, zato što ti posle dijalize nisi u mogućnosti, a nisi ni za šta. Osjećaš se istrpljeno, spavati se u isto vreme, nemaš, mislim, slabije ti, baš neprijatan osjećaj, kao što kažu da nikome da ne poželiš. Tako da, ne znam, stvarno, ja to teško baš, da kažem, podnosim, ali, mislim, tako je kako je. Tvoji zdravstveni problemi su te naveli na put u Turskoj. Možda mi opišeš kako izgledao period tokom lečenja u Turskoj? Pa, da, eto, ja sam pre nekih mjeseci i po dana sa majkom sam se uputio za Tursku. Otišli smo tamo da bi mi bila donor. Međutim, nije na kraju bila donor, zato što njeni bubrezi nisu bili dovoljno kvalitetni. To su tamo ustanovili detaljnim analizama, što je postojala velika verovatnoća da će ona kroz dve godine završiti na dijalizi i da taj bubreg koji budem ja dobio od nje neće ni meni dugo trajati i onda su odustali od transplantacije. Bili smo tamo 10 dana, uradili smo sve analize i na kraju, kažem, nažalost, po mene je ispalo mnogo loše i evo sad je ostala ta borba i tražim donora, pa vidjet ćemo šta će se na kraju sve biti, ali u principu to je neka loša uspomena za mene, da kažem, ta Turska. Kaži mi, zbog čega niko nije mogao da ti donira bubreg od članova uže porodice? Koji je problem bio zapravo? Pa mislim, nije tu bilo problem. Otac, mislim, jeste problem. Otac je imao veliku želju, čak je bio toliko veliku želju da imao da je teo da mi donira bubreg i po cenu da se ne probudi iz kome. A zašto to kažem? Zato što on ima problema sa srcem, ima dva stenda i ako bi ga stavili, ako bi uradio ta čija transplantacija, ako bi mi dao bubreg, postoji velika vjerojatnoća da se ne bi probudio iz anestezije. Tako da zbog njegovog zdravstvenog stanja, zbog, kažem, srce ne radi baš kako treba, na 34% moje funkcije. I imam isto tetke koje su isto želeli da mi doniraju, međutim, da obe imaju šećer. Baš se tako ispostavilo. A što se tiče drugih rođaka, imaju neke zdravstvene, isto imaju zdravstvene probleme i nisu oni isto imaju veliko želju, ali nisu u mogućnosti, nažalost, da mi budu donori. A kao što je poznato u Srbiji, može samo do drugog kolena da ti bude donor. Kod nas je, da kažem, prijatelji i ostalo još nisu uveli taj zakon da može da ti prijatelj donira. Pa da li se javio neko da ti pomogne? Da, javili su se, ali niko nije konkretno. Javili su mi se ljudi da me pitaju da li mi se neko javlja. Javila mi se isto jedna žena koja je želila da mi bude donor i rekla je da ima povišen pritisak
i da proverim da li ona može da bude donor. Ja sam to naravno kod mog doktora, kod mog doktora sam se informisao, on je rekao da može, nije nikakav problem. I međutim, kad se meni upozvao kroz dva dana, ona mi se nije javljala, poslao sam i poruku i isto mi ništa nije odgovorila. Javili su se i ljudi isto koji su, na primjer, tražili pa određeni deo novca, mogu samo kažem. A ja stvarno nisam u mogućnosti, evo kažem ovom prilikom, bilo kome da dajem ikakav novac. Ja sam i ovaj novac što je za Tursku sakupio preko fondacije Budi human. I, tako da što se tiče tih ponuda, ja kažem, stvarno meni treba neko ko ima veliko srce i ko bi mi pomogao. Šta bi ti poručio ljudima koji boluju, koji su zapravo na dijalizi, koji boluju od problema bubrega, šta bi ti njima poručio, kako da se nose sa tim problemom? Pa znate kako, mislim ti koji su na dijalizi, oni već malte ni navikli. Ja bi više rekao ljudima koji ih, nažalost, čeka tako nešto, pošto kreatinin, kada da se izvadi krvi, a ti kreatinin nekih već 200-300, to su već te neke, on ima već predispozicije da će završiti na dijalizi. Mislim, sad da li je pitanje 5 godina, ja kad sam saznao za taj povišeni kreatinin, ja sam 5 godina, da kažem, eto, reći tako, izdržao da ne odem na dijalizu. Neko izdrži i do 10 godina, neko i do 15, a neko i posle 2 godine. To zavisi, taj kreatinin meni je, na primjer, bio na nekih 200, tako je bio 5 godina i odjedan put je skočio sa 200 na 1000 za nekih 3 meseca i kad ti kreatinin već dođe do 1000, ti si, mislim, to znači da imaš previše otrova u krvi i da moraš da se očistiš i da odeš na dijalizu. I eto, ja kažem, za nekih 2-3 mjeseca već sam na dijalizi, ja bih preporučio više tim ljudima koji treba da koji to čeka, da pošto ima dosta slučajeva koje sam čuo koji ne žele da ode na dijalizu, ali ja bih samo preporučio da nije to ništa strašno, jeste zbog tih nekih stvari ko što ja kažem, nemaš kvalitetan život ili sve to, ali da kažem ljudima da postoji stvarno rešenje, postoji transplantacija, mislim, 21. vek je i postoji uvek neko rešenje. I rekao bih ljudima da ne odustaju, pošto sad ajde neću pričati o tome, dosta ljudi sebi da kažem oduzmu život na neki način tako što ne žele da odu opet kažem na dijalizu i ali eto, rekao bih da budu jaki i da je to jedino da se naviknu samo na taj neki drugačiji život i 21. vek je, opet kažem, nađe se rešenje. Mislim, ja tako razmišljam. Psihološka podrška članova porodice, sopstvena psihološka, je takođe bitno. Baš to, ja kažem, drugačije razmišljanje ne postoji, samo napred i da će se desiti nešto i desit će se sigurno.